dva meseca. Pratimo njegovog prijatelja. Napravili smo prijemnik, ja sam odabrao punkteve Argenije i sastavio mapu. Imam dojavu, za dve nedelje tačno ići ću u narodno pozorište. To je nesavršena prilika. Kao što vidiš, kultura u ovoj zemlji ubija. To, brate! To! Bravo, Genije! Dobro, kako si mislio da mu pričam? Dobro. Šta je? Šta je skadio? To je za neku glumicu, ne za mene. To je glumicu, no? Kako mi stoji? A Janko? Poslao sam po delu. Čekajte, čekajte. Stani! Ko je Janko? Novi rekord. Mnogo je ludo, zovemo ga pesnik. Pesnik revolucionar. Poezija revolucionar. Samo je bomba revolucionar. Andrej! Andrej, neko se! Daj da ti pomogu. Čekaj, kamen ili oko bombe? Oko bombe, to sam mislim. Ja, znamo mi na što si ti misliš. Ej ti, Buđo. Neka, kao mogu sam. Andre, nije baš posao za ženu. Kako? Dobro. Kapiram da se Bistra, studentkinja elektrotehnike, najbolje razume, ali ljudi, bomba je bomba.